ruske ekipe su branile igračima da imaju menadžer. Jer njima je lakše bilo da pregovara s igračem koji ne zna ni jasno, cenu, jasno, nema predstavu, da. Nego ako ga neko zove, on kaže ove mi nudi 50.000, ok, daj mi ti 51.000. Ja me sini objasnim, kažem, me potpisam, ali si rekao menadžmentu, ja kažem, pa nisam još, nije još moment, ima ugovor dečko sa njima, nema šta, znaš, kad bude moment. I posle koje vremena, ja pričam, pričali smo sa Partizanom, Duško Vujošić bio zainteresovan da ga uzme na pozajmicu. Ozbiljno? Da. Bio zainteresovan da ga uzme. Mesina rekao, ne, ja ipak hoću da ga ostavim, znači bila ona priča, daj, pa da se delite, ako odu NBA, oko buyouta. On ga je ostavio.